Ćao ljudi, ja sam David Radosavljević i vi gledate moj One on One. Jovana X Gloss. Savjet za uspjeh. Savjet za uspjeh jedini koji, mislim imam mnogo njih, ali pošto je ovdje bukvalno da kažem samo jedan i najpametniji savjet za uspjeh jeste da vas ne treba zanimati što drugi misle o vama i da samo gurate svoju priču. Da ako vi mislite da je nešto pametno i da ako vi mislite da je to što ćete sutra uraditi ono što će vas da digne do vašeg vrha, uradite to i nemojte da slušate nikog drugog. Naravno, nemojte da činite neke glupe stvari, neke glupe ideje, ako imate naravno dobre ideje, ali da. Teodora z.cute. Da li se ti i Sergej družite? Sergej i ja smo se predružili, nadružimo se više zato što jednostavno do toga je došlo tako kako je trebalo. Nadružimo se Sergeja više, idemo zajedno u školu, ali ne pričamo i tako je i bolje. Zest with Jovana. Šta za tebe predstavlja Jovana? Jovana za mene predstavlja ženu. Šalim se. Jovana za mene predstavlja trenutno moju sreću i jednu od mojih najvećih podrške. Jovana za mene predstavlja sreću i moju najveću podršku. Daki.xx.daki. Koji ti je cilj na estradi i koga želiš prestići? Odmah da ti kažem da želim nikog da prestignem zašto se ne takmičim ni sa kim. Ali koji mi je cilj na estradi? Cilj na estradi mi je da u roku od par godina dokažem ljudima šta sam ja stvarno i da u roku od par godina, ako Bog da, napunim arenu. Tako da, eto, sami znate da je to moj najveći cilj, ali vidjet ćemo za par godina šta će da bude i kako će. Da li bi ušao u reality i koga poštuješ iz tog svijeta? Ne bih ušao u reality jer mislim da na mnogo pametniji način mogu da se dignem i na mnogo pametniji način mogu da pokažem svoje sposobnosti nego da uđem u reality. Koga poštujem iz tog svijeta? Mislim da nemam kredibilitet ili bilo šta da ja kažem koga poštujem, koga ne poštujem iz tog svijeta jer prvenstveno reality ne pratim. Bojaž and Breskva, da li bi pre snimio duet sa Breskvom ili sa Bojažem? Pa iskreno ti kažem, sa Bojažem se i čujem i sa Bojažem sam i dobar. Bresku toliko i ne znam, ali ja uvijek volim da ganjam priču da svoj posao radim sa ljudima koji pozitivno utječu na mene. Bresku ne znam, Bojaža znam, pozitivno utječe na mene, pa što da ne, pre bi snimio sa njim. Serge 4117. Da li bi poslušao pesme svojih kolega, na primjer Sergeja, i šta misliš o njihovoj karijeri, koliko možeš da se uporediš sa momcima tvoje generacije malo starijim sa scene? Da li si poslušao pesme svojih kolega, na primjer Sergeja? Čuo sam njegove pesme, nisam ih slušao, ali sam čuo kada ih je izbacio i iskreno ok su, sviđa mi se. I šta misliš o njegove karijeri? Ja ne volim da ga komentarišem ničije karijere, ali zašto se fokusiram maksimalno na svoju, nemam komentar za njegovu karijeru, samo nek ide dalje. Koliko možeš da se uporediš sa momcima tvoje generacije malo starijim sa scene? Pa o tome sam vam pričao, ne uporedim se ni sa kim, zato što trudim se da budem što više unikatan i da jednostavno pokažem ljudima da mogu i malo drugačije da budu na sceni. Naravno, nekad izbacim pjesmu koja je trap, izbacim pjesmu koja diže ljude, ali ja sam ono što ćete čujete u mojoj sljedećoj pjesmi, tako da ne uporedim se ni sa kim, ali kada bi morao da se uporedim, vjerojatno bi se uporedio po upornosti i želji sa Mihajlom, sa Bojažem. Ovo je bio moj One on One i vidimo se u nekoj od mojih sljedećih emisija. Like, share i subscribe.